Akadémia za estetiku i kozmetologiju Purity vam predstavlja. Početak ovog časa je obeležilo teorijsko predavanje iz oblasti estetike i koliko je ona bitna u profesiji šminkera. Nakon teorijskog dela časa usledilo je usavršavanje smokey eyes tehnike. Već na ovom času vidi se veliki pomak u radu. Nakon toga je usledila prezentacija 3D tehnike koju je uradila profesorka uz detaljno objašnjavanje iste. Bitnost ove tehnike je u tome što se devojke po prvi put upoznaju sa nanošenjem eyelinera, kao i koji su principi pravilnog apliciranja. Sledi uvežbavanje ove tehnike, učenice vežbaju jedna na drugoj.